Iz ovog filma stavljamo te u rubriku ili-ili. Ko je, po tvojom mišljenju, najveća glumačka veličina u ovom filmu? Ili s kim ti je bilo, znaš, kao ono, čast raditi iz pomenutog filma? Da ima ono kao, iz branže. Tika ili, pazi sad, ovo je baš koska, koska, koskica. Koska, koska, koskica. Čega, mene nemaš ovdje. Ne znam, bane, vidjet ćemo. Tika ili... Tika mi je kad sam radio prvu ulogu u Senkama nad Balkanom i kad sam dobio prvu glavnu ulogu uopšte, to je na ekranu bilo Senke nad Balkanom, Tika mi je dao jedne divne savete jer je on igrao u Dinastiji je igrao Miloša Obrenovića i znam da mi je rekao sad ovo dobiješ glavnu ulogu i to je potpuno neka druga priča i dao mi neke lepe savete zaista i Tika mislim da je jako bitan glumac kako publici, tako i nama, mlađim kolegama, jer uvek sa njimi možda razmeniš neke lepe stvari. Opet, s druge strane, Nikola Peković, Kolja, Igrobo vlasnici, znam sve pesme na pamet. Uff. Pa čekaj, mogu ti pomognem? Sa Tikom nisi imao u ovom filmu scene. Zajednički. Znači, kaži Peković. Što ti je izabrala? Pa ne mogu da kažem Peković, zašto Peković smatram sigurno, a to sam mnogo puta i sa Banetom, s kojim sam bio tu u traileru isto, to je onaj glumačka prikolica gde mi svi blejimo za vreme pauze. Trener, da. Gde najviše blejimo za vreme snimanja zapravo, više nego u kadru. I Kolja je jedan od najtalentovanijih ljudi, ne mogu da kažem glumaca, mogu da kažem kao ljudi u svoje generacije. I to znam sam s Bijelom podelio i sa mnogim ljudima. Tako da... ovde kao glumca ću izabrati Tiku Stanića, a Kolja će mi oprostiti jer je Kolja verovatno jedan od najtalentovanijih ljudi. Van kategorije. Van kategorije. Ok, ostaje Tika ili, idemo dalje. Tika ili Branka. O, Branka je najljepša žena ikada pred kamerom. Izvinite, dame. Ali ne, moramo da vidimo kako ćete izgledati posle nekog vremena. Gledaj Majku Biričerku. Gledaj Majku Biričerku, da. I to je bila televizija. Pa ne, ovde ne mogu da ne dam simpatije Branki Pujić. Branci Pujić, okej. Ajmo, Branka ili... Anica. A te voza. Nezgodno. Apropo onoga, kad sam rekao da mi je bilo divno, kad sam radio sa Babijem u filmu, to je meni Babija, ali nekada ono... Idol cele generacije, Bane Vidaković, rekao sam Anici Dobri kad su me pokupili, prvo mene pa nju, naravno, logično ne nju pa mene, rekao sam, stavit ću CV da sam imao pick-up pre tebe. Pa ne znam šta da kažem sad, između dve žene ovde, da šta. Moraš Majku da odabereš, kako to... Pa dobra, Anica dobra, naravno, okej. Kako, Anđelka, ne očekujem sila koja si zapavljuje i rešava stvar, da. Ona je velika sila koja je sa ovom... Anica ili... Ime moje, ime moje, Miram ime moje. Andrija Milošević. Miram ime moje. Veliki čovjek, glumac i humanista, da. Okej, nema potrebe još javati. Ali Anica dobro se ne računa isto, mislim. Andrija Milošević. Ili Šeca. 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 Andrej Šepetkovski Šeca. Sad idemo na Šecu, okej, ali ostalo još nešto Šeca ili? Jel imamo? Nema. Molim vas. Anđelka Prpić, nema rasprave, nema rasprave. Anđelka Prpić. Jel to definitivno? Da li je ostao ban ili smo ga ostavili van konkurencije? Nemoj pusti. Opet Anđelka Prpić ili Šeca. Anđelka, Anđelka. Ošto je ban je ovdje kao pa smo htjeli da... Dobro, ali bila je ona priča, šuškalo ste da ste kao se smuvali na filmu, jel to isto? Nije, moram kažem jednu stvar. Da, i bi izašli su neki naslovi... Jesu. Izašli su neki naslovi kao Ljubav je pobedila. A tvoj raskinuli kao da. Da, pa to kod nas sve brzim. I, pa ne, moram sada da obrazložim i da kažem. Mi kad završimo filmski... Kada si to šuškalo, ja ne znam. Pa kao bilo novinama, kao simpatije, kao... Pa znaš čim s nekim kao... Naravno, absolutno da, naravno. Zorana i ja. I moram da kažem jednu stvar. Mi kad završimo filmski dan na našem poslu, do tad smo svi imamo ono sve. I onda kako dobiješ slobodno, tako pališ kući, ne javljaš se nikome, kao da to nikad nije postojalo. I uglavnom dok radimo neke projekte zajedno, mi smo najbolji prijatelji, čujemo se... Familija. Familija, la familija, da. A onda kad se završe projekti, da li se čujemo ili ne. Neki da, neki ne, neki manje, neki više, ali smatram za ovu devojku ovde da će mi ostati prijatelj do kraja života, tako da... Stvarno? Aaaa, ja, lepo! Lepo!